Jeden ci kryłem, ja ci ziemię, nie puszczam się do łóżka do. Jesteś poczuli to prozdziwił? Ne znam. Mislim da je pauza. Ili bi nas obavestili da ne rade. E, sestro moja, odakle si ti? Pa što bi nas oni uopšte obaveštavali šta i kad rade? Ne idi, molim se. Niste prvi put ovde. Jesam. Volela bi da sam sama ovde. I ja. Tako kažem. Sigurno su na pauzi. Uđite i pitajte. Ma ne. Ne? Pa šta mi vredi i da pita? Onda ni mene ne pitajte. Meni ne znaju da sam ovde. Evo, ja znam, mada nismo rod. A vaši? Ko? Naši? Ide mi se u WC. Ako me prozovu, to mi je redovno. Čim uđem, odmah me prozovu. Samo vi. Jel biste vi mogli da... Samo ako me prozovu da... Opustite se vi samo ako... Eto me. E. Papira, nema ničega. Jebem ti državu. Jel hoćete? Ne bi trebalo. A što sve ne bi trebalo? Neću crći, valjda. Ja moram sva se tresem. Čitam. Ja mogu i da jedem i da čitam. Joj, hvala, zaposleću. Ja alava uopšte ne uživam. Samo gutam. Trpam, ne biram. Pa sad šta ću? Niste probali da uživate? Probala sam. Dugo ovo traje.
šta mislite? Pa ja pojedo celu kesu, oni i dalje. Samo sam se malo uplašila. Ne. Ne, ne. To zadržite za sebe. Ne treba meni dodatni stres. I plaši. Te da se bojim. Jedni kažu izbaci to iz sebe, vi kažete zadrži, a treći ubacuju strah. A ja? Fino. Zapažanje. Pa ja čitam pomalo. Vidim. Časopis ima mnogo finih dodataka. A gde ih čitate? Ozbiljno me pitate. Ozbiljno? Pa u klozetu i kod frizera. U prvom slučaju sam sama, imam opravdanje, a u drugom uvek čekam, nikad ne zakazujem. Fino. Nekad u prevozu. To nije ozbiljno. Da me nije strah, ušla bi da pitam, baš me briga. Sedite i čekajte. Ajde. Ma da ne žurim, čekala bi. A da rekli ste da vaši ne znaju da smo ovdje? Ne, zato i žurim. Morat ću ja to. A gde? Aha. Vi ćete tu. A deć. Da. Knjiga ne ostane da ne pomislite. Hvala. Pa ne bi trebalo. Šta sve ne bi trebalo? Jel mogu nešto da vas pitam? I kažete prvi put ste ovdje. Prvi put. Pa kako vam? Tužna sam i grize me savest. Muka mi je, povraća mi se.
Najdiskretnije što ste mogli. A kad me već pitate? A ja mislila da nema šanse više ovo da mi se dogodi. A evo tu je. Prvi put nam je makar to. Joj, mi žene smo, tako smo... Ma ništa, izvinite, vi sigurno imate razlog. Uvek se nađe razlog. To jeste najstrašnije. To. Ja mislila, vi samo trošite one svoje maravičice. A vi tu i tamo nešto i progovorite. Mislite bolje da ćutim? Ma ne, ne. Izvinite ako sam ja vas. Ma ne, pa evo, ćutat ću ja. Sasvim dobro izgledate. Hvala. Ali to po prirodi. A vi se baš negujete. Ma, nemojte vi meni, ma, kreme, kupke, maramičice, ma ja ni ne stižem od deteta nekad. Imate porodicu? Porodicu ima? Vaš muž. Da. I sin. Da. A što vi niste tu pored njih? Vas nema. Ba ja se retko i slikam. Da, shvatam. Ma da znate, stavit ću se. Dobar dan. Ne. Nisam se udavala. A hteli ste. Hteli su. Ali prvo ja nisam htela njih. E onda oni nisu hteli mene. E ja sad neće niko nikog. Oj, tako to biva. Znate ono, da ne gubim vreme. Samostalnost, emancipacija, samosvest, jednakost. Pa šta fali? Meni se to sve sviđa. Ne. Neprirodno je. Pretovarili su nas, žene. A vi ste u pravu. Možda je meni lakše da podnosim sve te probleme uz porodicu. A recite mi onako iskreno, stvarno ko u ovim poslovnim serijama voliš da zvekneš saradnika, a šefice, a? Uznala sam oživost i sve moguće. Pa kažem ja. Ma, sve to jalovo. Ja taj posao, status. Evo ja, na primjer, baš danas nešto se osvrćem oko sebe i vidim kako svi ljudi, dobra li većina, odlaze neko. A ja stalno dolazim k sebi i ti susreti baš i ne raduju. I eto, na kraju, šta s tim? Ništa. Pa ima ljudi koji uživaju u samoći, ugađaju sebi, dovoljni su sebi. Jeste. Ja baš i nisam imala to iskustvo. Brzo sam ušla u brak. I kako je tamo? Bračno. Trpite. Često odlazim do klozeta i tamo se usamim i čitam u onim mojim časopisima. I sve su žene lepe, kuće lepe, odmori lepi, ma koji samo pravi. I ja čeznem i obrišam se, pustim vodu
i pravo u život. Nemojte da mislite da se brižem časopisima. Suprug ume da se pomogne i to najviše kad nešto radim. Zato ja mnogo poslujem po kući. Domaćica je zadovoljstva. Da ti pričam. Pre neki dan menjala ja sjelicu sama. I zadala se. Ovo mušo nisam čula. I prišao on i molim te to zavilo glavu pod suknju. Ma konečka. Košnicu ne odstupa. Ma ne vredi se braniti. Ja davno digla ruke. I, ma u malo me struja nije ubila, gore se držim za fasung, dole za merdevine metalne. No, ma, a on se zaradovao. To mi je bilo lepše od sve one... A, literature. Da. Jo, izvinite, ja se malo oslobodila. Ma, ne, normalan. Ma, normalan je, najnormalniji ako mene pitate. Pa eto, snalazimo se. Ja raspoložna, on znatiželjan. Izvinite ovako malo na detaljima. Ne. Pa hvalim se, zajebancam vam ja. U redu je. A vi, pretpostavljam, vi ne kuvate, jel? Pa, ne tako često. Znam, nije učtivo, ali morala sam. I, kako je bilo? Pa je to nešto s posla? Almanah. Pa to, to može da razume samo intelektualci. Ha, po vama. Samo on, jadan, može to da pretrpi. Znate viš da su oni moji časopisi za ovo? Ma pa, mila majka. Ma, pa nemate ni slike. Razumete? Naravno. Moram. Samo vi nastavite, ajde. Oj. Morat ću da se ponudim. Ne moramo mi sve da delim, ajte vi, ajte. Thank you.
Hoćeš da ja prva uđem? Ti? Čula si me. Jesi. A vi nemate čime da ga odgajate? A ti? Ja? Imam. A ja sam čekala u zadnjem trenutku, ali još koji dan je. Zato sam baš došla u tu socijalu, da niko ne vidi. Baš kao i mali su znali su. Samo mi još treba glas da se čisti po privatnim klinikama. Gospodin, mi usrećuje i vratio se svoje porodice. Šta sad? Šta? Pripremite svoje evidencijone kartone. Jeli su? Krečili? Krečili nisu? Nisu mi jeli. Da. Ipak je bila pauza. Ništa. Nećemo reći nikome ništa. Jedno drugo smo rekli sve. Kako smo se upoznali? No, hajde. Thank you.
prepisaš? Nećeš. Jedi. Ne mogu. Jedi kad kažem. Treba će ti. Ne mogu. Kad ne možeš, onda nemoj. Šta se gledaš? Gledam. Da se vidim. Mene ne nudiš. Ne ideš na vašar. Što si se gledala, gledala si se. Sad gledaj šta ćeš. Šta ću to ja? To što se mora. Ne pitam te to. Kažem kako ću. Koji svak. Koji ja što sam. A ti? Šta ću ti? Ne platim nekako. Ti znaš tog? A? Ne znam. Ne znam. Hajde. Hajde ustavite. Šta ti je? Ruka mi je. Ne vidiš? Daj mi vode. Meni je muka. Thank you.
ćutiš, samo ćutiš. A i ti po ceo dan ćutiš. Ćutim. Koliko još ima? Ćutim, moram. Plačeš? Eto. Što, majka? Što ti? Za tobom. I za sobom. Za onim jadom kod kuće što ga ostavi smo pijenim. Bolje bi mu bilo da se obisim. Bolje bi mi bilo. Sam sebi da presudi najbolje bi bilo. Znaš, i ja sam tako ko ti išla. Tri puta. Nisam imala kud. Petora da gajimo, nismo mogli. I onda, eto, odem tako. U drugo, u treće selo, sve krišu. Ovaj kod kog sad idem. On mi kaže neki pravi doktor. I bio, valjda, negde, pa došao tu. Neku ledinu sam. On valjda nešto zna. Majko. Sad ćemo, sad ćemo da pređemo. Majko. Čujem ga, to je teretni. Sad ćemo da pređemo ovde. Evo još malo pa da siđemo. Evo, ajde. Evo ovde, pređi. Ajde, ajde. Ajde, si prešla. Što stade na jad? Da me nema. Bolje da sam ja stala. Bolje. Da sačekamo drugi pa da stanemo obe, ali? Ne muči me. Kunim te Bogom, ne muči me. Čemu idem?
Kome se vraćam? Ajko. Bilo je iz ljubavi. Iz čega? Šta ću s tobom i kuću? Kuću, selu i sa selom. Šta će njegovi s njim i njemu? Ako saznaju. Neće. Ajde, ustaj. Ajde, ajde, ustaj. Ustaj! Kad si mogla da legneš, možeš i da ustaneš. I ti si legla. Ja sam. Pa? Pa? Eto mene pred tobom. Hoćeš kući? Ha? Hajde, hajde, idi, hajde, hajde! Idi, reci mu! Čemu reci tvom tajku? On ti brani udaju, ne ja. Lako je pod voćari. Treba živjeti s tom sramotom. Sramotom? Sramotom. Kakva sramota, majko? Čuti! Sramota je! Ne znaš ti ništa! Misliš da je meni lako da te vodim kod toga? Dobro. Nije to na... Na njivu. Na njivu? A cura? Vredna ta. Vredna, vredna. Dobro, neka. Vredna je. Jeli, jel ima neki džuvegija? Pa ima. Kako valjda? Pa ima. Ima, ako nema, naćemo. Pa ih. Aj, žene, u zdravlje. U zdravlje. Znaš ti kad je to bilo? I skide. Skide sve. Šta? Veš skide. Peri. Peri sa to. Neko za udaje. Ko da čekam prošnju, a ne na... Ideš da ideš. Neko
te ne pita kako ti je. Da ćeš i ti mene jednom. Kad me opereš. Se ja jednom lepo sredim. Lepo i mirno. Ajmo još malo. Prvi put. Prvi. Nju pitan. Da. Tvoje pisma. Da. Staću, donosi se. Ja izbegavam, ali opet. Ja sve radim da se manje dovlači, ali donosi se. Staćeš. Ali mnogo mi je, brat. To je mnogo, mnogo je. Mnogo je. Ja se čudim ovima što prodaju rakiju. Čudim se i pitam se šta će bolje da kupe za te pare. Ja para nemam. Ne mora se. Naći će se nešto. Odra da se spremi. Lepo. Lepo. I? Vodostanje. Reka Dunav, Linz 357, 357 cm. Korneburg 190, 190. Bratislava, 26, 61. Thank you.
Ajde, te čekam, ajde. Ajde, ajde, drži. Pa ti si pila, ja? Ajde, ajde polako, ajde. Ajde, ako, ako. I šta ćemo mi sad, a? Ja ne znam više šta ću. A ko treba da zna? Strah, a? Bojim se. Za koga? Ne bojim se za sebe, sve jedno vrijeme. Nego, nego. Nećeš li to mene radi malo čas? Mene radi, a? Da navrati mu ponovo. Navrati mu ponovo. Ne, moj otac tvoj. Otac! Otac, ona pijena budala! On ne zna ni kad je, a kad nije, tebe može da jaše ko će. On ne zna ni šta je, čiju čast on to brani, čiju. Iz jedneka ga vade u maloga svinje, ne pojedeš u kanalu, celo selo nam se smeje, čiju čast on to brani. Moju! Meni je želja da imam dete.
Majko, meni je želja da imam dete, a vi se davite, mrčite, lažite među sobom i pred Bogom. Beži. Kuda? Je li ovo put? Put, jeste. Sam je ovo ja. Jesi, ti si. Pa idem. Ti ostaj tu. I raduj se, bedo. Nisi ti beda. Ja si ti. Mama. Nado, ne treba da se izvoriš ništa, samo prođi. Izvori. Ovdje, Leo, Stanko. Se, evo, ovdje, molite.
me ispratim, čovječe. Stanko, brate moj, hvala ti za danas. Šta pa? Slatim. Nemoj da mi zameriš, molim te. Evo, ja da ti zamerim. Ja, ti znaš gdje sam sad, da dođeš. Ajde. Moj da te zovem, molim te. Ajde, gledaj, gledaj. Hvala ti. Ajde, hvala ti. Ajde, zamerim ja. Ajde, ja te razvojem. Ajde. Vidimo se. Bravo. Vidimo se, hvala ti. To je čovjek, bre. Čovjek! Bre, ti? Šta si tu sprčkala? Nije te sramota, a? Šta je ovo? Šta je? Ovo me sramotiš. I čovjek otišao, od sramote otišao. Ajde, idi lez. Dođi vam u sebi. Sedi ovdje! Pa dobro, jer mora uvijek ovako da se završi kad dođe iz posla. A? Pa čime sam ja ovo zaslužio? Kako jedna, čime sam ja ovo zaslužio? Ti nije dosta što idem što radim po cijel dan? Ne mogu prijatelja da dovedem u kuću kod čovjeka! Sam te bilo! Šta ćeš ti da središ? Jeli? Šta ćeš ti da Ja sam čovjek i... Izvili. Pa jel vidiš? Jel vidiš?
da spava, ja da ne spavam. Gde? U sobi. Slikar. Nemoj ga, pusti ga da spava. Pa nemoj ga, sajo. Tata. Hmm. Šta je te? Ozbiljno me pitaš me šta je. Šta je ovo? Umjetnik da budeš. Sim ko? I tata je umjetnik. Znaš, tata sita po ceo dan, po 30, po 50 kvadrata.
sobom, sigurno čuješ. Spremno se. Dobar dan. Sedite, molim vas. Dobro ste. Umorni ste. Loš san. Loš, da. Možemo da krenemo. Udati ste? Ne. Na razvedanje? Sama sam. Ja imam sina. Znam. Dug hodnik. Dug. Koliko ima do tamo? Oko sat vremena, brzo će. Stižemo na vreme, ništa ti ne brinje. Peškir, gdje su ti papuče? A, da, evo ih ispod. Ali među nama. Thank you.
skinite i lisice. Gospođo, razumemo se, ali ovo je akušerska klinika. Ako ne zbog nje, ona zbog drugih pacijentkinja. Dobro. Ali ti da potpišeš. Ja? No, ja ne razmišljam. Dođi. Kad je vreme? Sačekajte. Zapamljeno. Nije ti ovo zatvor, opusti se. Javljeno im je iz naša ambulanta još juče, možda i ranije. Svejedno, imaju uvid. Gdje mi je dete? Kod nas. Šta ti radiš ovdje? Zvala sam socijalnog radnika. Upravo zatvora. Dali su mi lekarsku službu. I? Rekli su. Rekli da je to tvoja odluka na koju imaš pravo. Tako stoji. Kažu da istraga može da traje i traje i da oni nemaju pravo da te sprečavaju da odlučuješ. Da odlučujem. Da. Tako su rekli. Ja sam majka. Bila sam majka. I ja sam majka. Molim te da mi oprostiš. Ja da oprostim. Znam šta sam ti rekla. Kajla sam ga ja, ubila sam ga ti. I ovako osjećam da možda grešim. Možda moguće je da bi ga neko negde umlatio, zgazio. Ako bar znam ko je. Znam i zašto. Ja više ne znam zašto. Ali znam zbog čega. I sad hoćeš ponovo. Šta? Kad ga, kada mu uđeš i kad ga izgubiš, znaj to si bilo.
će svedočiti o istini. O njegovoj muci i o tvom jadu. Moj sin je bio. I ti si nečije dete. Kad izađeš sa robije, ipak sedi se, neko te čeka. Čeka njih dvoje. Ja sam izgubila sina, ti gubiš dete. Sin ti gubi brata ili sestru. Ja opet unuče. Pa dokle? Dokle? Svaki dan se tamo pitam to isto. Sine, ja ne znam šta ga je to tako držalo. Pa je očaj da prekostaje bez. Što tako? Kumila sam ga, molila. I većavao. Slab je on bio. On i mene jednom davno hteo da gurno me ili udari, ja ne sjećam se više. Treza, sine. Treza. A u očima taj jad, ta nemoć, taj bes. I bol što ne može da prestane s tim, što je slab, što nema snage. Možda je to pokušao da mi kaže. Ali nisam čula. Nisam čula. Evo, sad možete da uđete. Ako hoćete. Nemoj, sine. Ako možeš, stani. Ne ulazi. Sam da dođem, to mi ti kažem. Ali moja ruka je na kraju. Mali tete, ja sam se. Nećeš mi reći. Nešto ćeš mi reći. Nećeš. Nećeš reći.
ti ništa neće trebati. Šta si se ti smrkla? Da ćeš da li još da izađeš, ja? Do penzije on izjedinu. Muža ubila nisam, djecu ne imamo. A sad ti vidi ko je narobio od nas dve. Thank you.